Ja ću ovako da počnem razgovor sa Markom Mančićem. Danas su u uključenjima za Belami kolege iz Niškog radija su bili iznenađeni da je Marko Mančić, koji je ostavio dubok trag u Niškom radničkom, da se vrati u Pirot. Ja sam rekao sledeće, da Marko Mančić želi da živi i radi u svom gradu, da je ovde dočekan na pravi način, da će mu biti omogućeno da organizuje privatni život i da je zbog toga Marko Mančić odlučio da igra ovde. I onaj drugi deo koji je jako bitan, Marko Mančić i njegove fudbalske vrednosti, očigledno da će pomoći radničkom da se vrati tamo gde želi. Marko, čestitke za današnju igru. Hvala puno. Što se tiče Niškog radničkog, priča je jasna. Oni su sa mnom imali priliku da razgovaraju, imali su po meni centarfora kakvog i sada nemaju. Nažalost, nisu bili korektni u tim razgovorima. Ja sam okrenuo list, imam ovamo velike ambicije sa Pirotom. Moja sportska želja je da Pirot vratim u prvu ligu i nadam se da smo na dobrom putu. Ja ću da dam sve od sebe da Pirot sledeće godine igra prvu ligu. A što se tiče privatnog života, imam dogovor sa čelnim ljudima iz kluba da ćemo sve to da uradimo kako smo zamislili i sve to ide pravim tokom. Ja sam presrećen u Pirotu i nadam se da ćemo još bolje da igramo i da ovu pirotsku publiku napokon vratimo u što većem broju na stadion. Ono što treba Milanu Stojanovskom, evo ga dolazi, to su golovi i potvrda igre koja se popravlja. Ono što možda ovi mlađi zbog neiskustva promaše, ti realizuješ, i ti, Saša Mitić, se danas sa ova tri gola sve ukupno pokazali da će radnički tek igrati dobro. Ja mislim da mladim igračima treba vreme, mislim da je ispred njih lepa budućnost. Mi moramo stari igrači da im pomognemo što više, da ih opustimo, da igraju kao danas, da tu loptu čuvaju, da pravovremeno razmišljaju. Mislim da smo na pravom putu i mislim da ovaj spoj mladosti i iskustva će dati rezultat u narednim kolima.